Više o samoj rezoluciji, o svemu, ja ću zamoliti kolegu Torbicu da vam kaže, ako bude neki pitanja posle toga ili za jednog ili za drugog, tu smo. Hvala. Zahvaljujem. Pa sa zadovoljstvom mogu konstatovati da su efekti rezolucije koje smo podneli pre 8 dana u parlamentu Srbije više od onoga pokazali, više od onoga što smo mi očekivali. Istina, i poslednjih 15-ak dana i dešavanja u svetu govori u prilog tome. Moramo se pre svega obazreti i pogledati nazad na 15. summit BRICS-a, ali isto tako i pogledati na Bledski strateški forum, gde su jasno obe organizacije, BRICS i Evropska unija, pokazale svoju budućnost. BRICS je pokazao da se okuplja, da se uvećava, da postaje sve organizovanija, jača i veća organizacija, a Evropska unija je pokazala liderima Balkana da nema budućnosti Zapadnom Balkanu u Evropi, da jednostavno Evropska unija ne može da reši svoje probleme, da Evropska unija jednostavno ne može da pruži ništa više od praznih obećanja, i bili ste i sami svedoci. Drugi dan zasedanja se izašlo sa obećanjem da će Evropska unija biti spremna do 2030. godine za prijem novih članova, da bi odmah dan posle toga iz Brisela stigao demanti te vesti, demanti obećanja, tako da svima je jasno, i Evropskoj uniji, i Srbiji, i regionu, da u sledećih 10 do 15 godina ni jedna zemlja Zapadnog Balkana, koliko god poštovala, koliko god ispunila, koliko god ostvarila ono što se od nje zahteva, neće biti primljena u Evropsku uniju, jer Evropska unija nema snage da primi više ni jednu članicu, jer Evropska unija ima svoje probleme. I upravo u tome i leži uspeh naše rezolucije, leži uspeh u tome da definitivno napokon posle 20 godina možemo reći da je krilatica DOS-a, da Evropska unija nema alternativu, napokon zamrla u Srbiji. Evropska unija ima alternativu, alternativa Evropske unije jeste priključenje BRICS-u. I šta je ono što mediji stvarno nisu prethodnih 7 dana preneli, a šta je suština naše rezolucije, šta je suština za čega se mi zalažemo? To je da se mi zalažemo za otvoreni društveni dijalog, da se mi zalažemo da se povede javna diskusija, da građanima Srbije izložimo koje su to prednosti priključivanja i pridruživanja BRICS-u, a koje su to mane. Ali ne da im pričamo putem medija, ne da im se obraćamo putem televizijskih emisija u kojima će gostovati razni političari ili razni politički komentatori, već da to čine stručna lica, da to čine akademski građani, da to čine stručnjaci kako domaći, tako i inostrani, da to čine ljudi koji se stvarno razumiju, koji znaju javnosti da prenesu šta je to što BRICS i šta je to što ta organizacija može da ponudi Srbiji u budućem periodu. Upravo zbog toga i upravo zato što se zalažemo za jedan otvoreni i široki dijalog, Pokret socijalista je uspostavio saradnju sa Institutom za strateški društveni dijalog. Oni su nam pomogli da napišemo, da stvorimo ovu rezoluciju koja je predata u Narodnoj skupštini, a oni će nam pomoći da zajedno sa našim partnerima iz zemalja BRICS-a tokom jeseni u Beogradu organizujemo konferenciju na kojoj ćemo zvanično otpočeti sa prezentovanjem onoga što, to je prezentovanjem puta prema BRICS-u građanima Srbije, ponuditi građanima Srbije izbor, ponuditi im da mogu da se odluče. Znači, organizovat ćemo konferenciju koja za sada nosi radni naslov Svet mesec dana posle samita BRICS-a, ali kažem, bit ćete u narednim danima više upoznati sa tom akcijom, bit ćete detaljnije upoznati. Mi planiramo i konferenciju za štampu zajedno sa predstavnicima Instituta za strateški društveni dijalog, ali ono što je bitno, ono što je važno, jeste činjenica da je Evropska unija u Srbiji dobila alternativu, da Evropska unija ima alternativu u priključenju BRICS-u, i jeste činjenica da će građani Srbije odlučivati o tome u kom smeru će u budućnosti ići Srbija. Hvala.